Poštovani gledalci, dobrodošli u Koktel. Današnje izdanje realizujemo u zavreloj atmosferi hotela Patria u centru Subotice. Zašto kažem u zavrela? Veliki broj mladih ljudi je ovde. Verovatno čujete atmosferu. Mladi ljudi, ekskurzije, deca i ostalo. I današnji koktel upravo ćemo posvetiti najvećem delu mladima, najmlađima, srednjim mladima ili oni koji se tako osjećaju. Dakle, bit će puno zabave, muzike, pa da ne kažem i plese, igre i svega ostaloga. I prvi put imam jednog neobičnog gosta koji je, ja mislim da će zaintrigirati pažnju javnosti, pa čak i onih starijih gledalaca. A u stvari najbolje da se sam predstavi. Ja ću samo da ga pozdravim, pa ćemo onaj razgovor da ovako krenemo spontano. Dobroveče, lepi dečko. Draga Ivanka i srdačni gledaoci, ćao, ja sam Pao. Ti si Pao, odnosno ti se zoveš Pao. Tako je. I dolaziš nam iz... Dolazim iz dečijeg pozorišta Đermeksihaz Subotica. A, znači ti si Pao iz dečijeg pozorišta. Tako, u stvari ja sam Pao s kruške. Aha, ti si u stvari Pao iz jedne predstave? Je, ta predstava se zove Pao sam ja sa kruške. A ti si Pao sa kruške. Tako je. Znaš šta ću da ti kažem, Pao? Možda će ljudi misliti da smo se mi dogovarali oko stylinga, ali slučajno se ispostavilo da nekako smo uskladili boje. Mnogo ti je dobar styling. Hvala, trudio sam se da budem faca, da se lepo obučem za večeras za tvoju emisiju. Pa mogu ti reći, lepo si se obukao. Baš ti hvala. Moji gosti vode račun na oblačenju i kako će da izgledaju, ali ja mislim da od svih gostiju, Pao, ti najbolje izgledaš. Najbolje. Sad ću da se zastidim. Pa nemoj da se stidiš. Reci ti meni, Pao, koliko dugo igraš predstave u dečijem pozorištu? Pa ja se sad u stvari samo pripremam za novu predstavu koju ću da igram u dečijem pozorištu. Aha. A ta premijera će da bude 12. novembra ove godine. Aha. Dobro, onda ćemo taman, jer u novembru se realizuje ova emisija, pa taman možemo i pozvati sve one koji nisu bili u prilici da gledaju predstave dečijeg pozorišta, dođu gledaju tebe, ti ćeš sad biti zvezda, vidjet ćeš se na 40 televizija. Znači, ti si prvi među tvojim drugarima od kog ćemo napraviti zvezdu, lansirat ćemo te, Pao. Juhu, mnogo se radujem. Ali znaš šta, ali pazi, ti... Moraš da mi obećaš da ćeš me pozvati na premijeru. Pa naravno, i tebe i sve tvoje gledaoce emisije ću da pozovem u Suboticu 12. novembra da dođu na premijeru posle podne u 17 časova. A oni koji nisu Subotičani, oni će imati prilike da me vide svuda po celoj našoj državi, jer ja ću da se trudim da odem u svaku školu, u svaki vrtić, da me što više dece gledaju. A zamisli sad kad ti odeš tamo u te škole, u razne gradove, pa te prepoznaju, pa kažu, Pao, da li si ti onaj sa televizije iz emisije Koktel? Ja, što ću da se pravim, baža! E, možda ćeš morati da deliš čače autograme, 100%. Hoću, kako da ne, volim ja to. A reci ti meni, Pao, ko igraš u toj predstavi, od tvojih drugara? E, pa igraju razne biljke igraju i igraju razne, ima i životinje u toj predstavi. Imam jednu lepu belu radu i lepog Jovu, oni se i zaljube jedan u drugog i vidjet će deca šta sve još ima u toj predstavi, ali to su moji u stvari ekološki drugari, jer mene ta predstava uči tome da moram da čuvam svoju životnu sredinu. Dakle, ja sam naučio da više ne smem da bacam kese i razne druge otpatke po ulici, zato što oni zagađuju ovu sredinu u kojoj živim. Nego sam naučio da budem dobar, disciplinovan, da sve te stvari koje ne valjaju i ne radim. Aha, pa lepo, pa odlično. Pa da. E sad reci mi nešto, Pao, još. Pošto si ti sada novi član dečijeg pozorišta, kaži ti meni, jesi se ti upoznao sa ostalim članovima dečijeg pozorišta, sa ostalim tvojim drugarima? Ja sam, kako da ne, u dečijem pozorištu ima mnogo drugara, baš mnogo drugara. Najbolji drugar mi je u poslednje vreme Mališa. A sad ću da kažem ko je Mališa. Ko je Mališa? Mališa je jedan dečko koji, jako sam se iznenadio kad sam vidio koliko se on plaši braka.
E, i onda sam video u stvari da on kroz priču u kojoj učestvuje je postao hrabar i više se nikada neće plašiti mraka, nego je shvatio da je mrak njegov najbolji drugar. Aha. E, tako je meni Mališa sada najbolji drugar. Nemoj. A reci ti meni A čekaj, ti nemaš tremu sada, ne? Ja? Ma kakva trema? Ja volim da budem na televiziji. A čekaj, ovako si sportski obučen, si ti baviš nekim sportom ili to je zato što tako propagira zdrav život i tako dalje i tako dalje? Si se slučajno tako obukao ili namerno? Ne, ja sam se namerno baš onako udesio da budem lepo ovde, ali ja se bavim mnogo zdravim životom se bavim. Dakle, idem ja i na razne sportove se bavim, svašta sam već probao da radim, ne znam šta volim najviše, ali sigurno ću uvek da se bavim nekakvim sportom i jer znam da je u zdravom telu, tako su me učili, zdrav duh, a ja volim da budem uvek svakako zdrav. E, samo da znaš da ću mi u ovoj emisiji, kad založimo s tobom razgovor, ti ćeš isto ostati ovdje u publici, pa ćeš da vidiš da učit će mi jedan čika koji će isto pričati o sportu, o zdravom životu. Puno ćeš naučiti od njega, možda čak i odeš kod njega jednom u salu da treniraš nešto, nećemo ti otkriti šta to moraš ostati i da vidiš o čemu ćemo pričati. Važi? Važi. E, sad ovako, ti si meni rekao ko ti je najbolji drugar. Ja znam da ima tamo jako lepih devojčica. Joj, ima jedna Sanja. Joj, što mi se ta sviđa. Čula sam. Ona je iz predstave koja se zove Balada o cigančetu i sreći. Ona mi je tamo najlepša. Ali ima i raznih princeza i prosto ne znam da se opredelim koja mi je najlepša. Svaka mi se sviđa. A kaže ti meni pao nešto. Znači, sad si već, ajde, član te lepe velike porodice koja se zove Dečije pozorište Subotica. Imao si priliku da gledaš sigurno predstave u kojem učestvuju drugari. Pa hajde, nabroj mi neke predstave koje si gledao. E ovako, ja sam gledao predstavu Mačor u čizmama. I ta predstava mi se mnogo, mnogo baš dopala. Onda sam gledao predstavu, ja imao jednu predstavu koja se zove Nabrgođena baba. Baba. Ali je interesanta predstava. Mislim, ona je nešto kao opasna neka veštica tamo, ali na kraju svi je pobede i ona isto postane dobra. Onda imaju i neku, imaju jednu ozbiljnu predstavu koja se zove Kameno srce. I to mi je bila poučna predstava, zato što sam gledajući tu predstavu naučio da nisu najvažnije na svetu pare, nego je važno da čovek ima veliko i dobro srce. Tako je. Onda sam gledao sam, čekaj samo da se setim, ali Pepeljugu sam gledao. Da, Pepeljugu sam gledao. Pa to je, pa znaš i ti Ivanka tu klasičnu bajku o Pepeljugi. Pa ja znam svake žena i moja mama se stalno žali da je ona neka Pepeljuga. E, tako da sam gledao i tu Pepeljugu. I gledala sam i Četiri princeze i zmaja, pa sam onda gledao, znaš, u tom pozorištu ima i mađarskih predstava, pa sam gledao jednu mnogo interesantnu. Bila je letos napolju, se izvodila na trgu predstava koja je neka onako, bavi se grčkim junakom koji se zove Tezej. Tako da sam ja svašta naučio u tom pozorištu. Ja se nisam samo razonodio i zabavljao, nego sam i učio. I evo, kao što ću i ja sada drugu decu da učim kako je važno to da budemo dobri i da čuvamo svoju životnu sredinu. I naučio sam kako nastaje nego kisela kiša, tako je. I šta je to smog i kako ćemo da se odbranimo od smoga i tako razne stvari. Ja, što sam se sad umorila. A znači, to mi sve možemo da vidimo kad budemo došli na predstavu u kojoj ćeš ti biti glavni junak, je li tako? Tako je. I mi ćemo to sve da naučimo, je li tako? Tako je. E, sad ovako, ja pretpostavljam, pošto si ti mali, da nisi došao sam. Koga si doveo? I ja mali, mala, ajde izađi napolje, mala. Evo sad si ona samo... E, sad ovako, dok ona ne izađe, ona se sakrila, jer ti si sad glavni. Pa moram da sam dasa. Njoj smo rekli da sačeka. A ovako, pre nego što ti se zahvalim što si se ovako lepo udesio i došao, znači, ostaješ pri obećanju da ćeš me zvati na premijeru, je li tako? Ivanka, sigurno. Dobro, doći ću sigurno jer sam gledala puno predstava Dečijeg pozorišta i moja ćerka je gledala puno predstava Dečijeg pozorišta i sad spremam i unuku da gleda puno predstava Dečijeg pozorišta, tako da ćemo se mi, Pao, vidjeti i narednih 100 godina. Ali dok ne dođe direktorice, stroga. O, ona? Pa, ne znam ja, nije, valjda nije, otko znam. Aha, dobro. Jel stroga, šta kažeš?
dok ona... Ništa mi ne kaže. Dok ona ne dođe. Ajde, ti si meni doneo neki video materijal s neke predstave. Jesam. Šta si doneo? Šta ćemo malo da pogledamo, da zavirimo? Ja bi najviše volao da vidite tog mog najboljeg druga, Mališu. Hoćemo? Hoćemo. Ajde, pa dokle će ti doći? 3-4 sata. Ajde.